Pozdrav, moje ime je Čutolog i danas imam nameru da vam govorim o ciljanju, ciljevima, preniskom ili previsokom gađanju, znači jedno i drugo dolazi u obzir. Taj izraz gađanje prenisko, ja mislim da sam čuo da li u nekoj knjizi ili negde u nekom govoru ili tako nešto, znači kada se kaže kad prenisko gađaš, to je loše zato što pogađaš. Nije loše kad previsoko gađaš, zato što ako i ne pogodiš to visoko gore, pogodit ćeš negde, ali opet ćeš biti više nego onaj što je gađao nisko i pogodio. E, to je ideja. To u stvari govori sve vreme o ambicijama, ta izjava. I danas želim da vam govorim o jednom čoveku koga sam upoznao koji je radio na brodovima. I taj čovek je radio, ne kao ja, kao cabin steward, već na čak jednoj nižoj poziciji, mislim to nešto utility, znači nekako održavanje, ali isto u oblasti housekeepinga, to je sve ta neka oblast. On je radio u stvari na prekookeanskom brodu i čistio je hodnike, čistio je stepeništa i tako dalje, ne same sobe, nego tu nešto između. I za to je dobijao, koliko je reče, $850, to mu dođe 700 evra, ne znam, mnogo manje, sigurno. I ja sam se krstio, pa čak i da je 850 evra, pa je malo, a ne dolar. Na dolar je koliko je niži od evra, mnogo. I to me je začudilo, zato što je to nikakva para. Ti se tamo žrtvuješ, radiš, nemaš slobodnog dana, osjećaš se usamljeno, ponekad naravno, kao i uvek, ali prosto ne mogu da shvatim da čovek neće da završi ili da ne može ili već kako za nešto bolje. Nešto što će mu doneti i više novca i više nekog zadovoljstva prosto, a i da to zanimanje bude cenjenije. Jednostavno, ne bih rekao da je srećan s tim, siguran sam u to, ali eto, kao, ne može bolje. Pa mislim da može, samo što možda nije ni svestan toga, nego i zato što prenisko gađa. To je glavna stvar. Znači, cabin steward, on je zadužen za sobe na prekookeanskim brodovima, a ovaj utility, taj neki lik, on je za te sve druge stvari, ali on ne dobije tips. Znači, njemu nema napojnica, nema bakšiša, nema putnika. Čim ne radiš s putnicima, nema ni bakšiša, to je odmah automatski lošije za tebe. Sem ako ti nisu odredili dosta visoku platu, kao na primjer kuvarima, zato što oni ne mogu da rade s putnicima da bi dobili taj bakšiš, mislim, koji zavisi kojim kuvarima, naravno, u kom delu rade. Takođe, meni moj deda kaže da ja uvek nekako sanjam neke, ne znam, snove, visoko, veliko, ambicija, drande mandele, premda mislim da to nije uopšte ono potpunosti, da on to priča u odnosu na njega možda, ali da to u stvari nije ono što je stvarno tako, ali uvek kažem, eto, ta izjava koju sam na početku ispričao, ako gađaš previsoko pa da pogodiš negde dole, neće biti problem. Bićeš više nego da si gađao suviše ono niže, tako da pogodiš negde, pa i u pola, da, od pola da pogodiš ono tu oko polovine, pa dobar si, otprilike, nisi loš. Mislim, ima sve svoje, ono, jedno i drugo, ali sam shvatio da nije džabe odgovornost, ni na brodu, ni nigde drugde, ne i stresu, oni ne računam državnu upravu i te neke opštinare, oni su posebna fela, ali ti privatnici i ostali, znači jednostavno, a koliko imaš odgovornosti, uglavnom bude veća plata, evo sad se ograničam samo na brod. Znači neće oni tebi da i stresu tamo 5 ili 10 ili 20 hiljada dolara ili evra, zato što ne znam, oni vole to, nego prosto ako si ti kapetan, moraš da imaš najveću odgovornost. Kapetan na prekookeanskim brodu je odgovorniji od onog kapetana na rečnim brodovima, jer upravlja sa većim brodom, sa većim brojem putnika, prevozi i tako dalje. Znači, to je ono što prosto ima smisla, ali više, većim brojem ljudi ima veći tim, normalno da im treba da ima više para, to ima smisla. Najčešće to je, sad samo sam se uhvatio za odgovornost, ali mislim da to važi svakako. Ali sam shvatio da taj dečko ima ideju da neće odgovornost, a samim tim
pošto ide veća plata, veća odgovornost. Sada onda je čak cabin steward ili da je konobar, ima bi veću odgovornost, ali bi imao veću platu, bio bi cenjeniji. Ja bih rekao, kažem, daj bre, čovjek se završi bilo šta, budi konobar, budi nešto samo, da imaš nekakvo zanimanje, nešto, čoveče, si normalan, kakav bre, čišćenje gluposti, mislim, to je to, perač sudova ubedljivo najgori, najgori poziv, najgori. Zato što dobije isto to 850 ili nešto smešno, i još radi ko konj tamo, znači ono zatrpavaju ga sa sudovima, samo trpaj, i njega ili već koliko ih ima tamo, ne znam, zavisi vjerojatno od broda, ali zatrpavaju te ljude, to je strašno. A ništa, a toliko je teško, a najmanje plaćam, ja ne mogu da shvatim, ali i tako. Ja ne stvarno, to najgori posao, samo ako baš moraš, ono ništa drugo, ne, baš to. A bilo šta drugo bolje nego to, strašno. I onda sam shvatio da taj dečko, u stvari voli da lele mudi, kako bi rekli, njemu ono može da ne radi, može, nije toliko bitan, ne radi po sobama, ne radi sa putnicima i onda kao cabin steward, već radi tu po tim hodnicima, čisti to i sad to, ako je malo očišćeno danas, sutra nije ni bitno, ono kao pepeništa, tandere, mandere i to, nije to toliko važno i onda zbog toga ga i ne smaraju i puštaju ga da je to tu lele mudi, on voli da nije odgovoran, i onda i pomirio se s tom nekom platom i u fazonu kao pa dobro, ja kažem čoveče pa to je skoro kao kod nas, to nije neka plata, šta je 700 evra, jebote ništa. I on kao pa da, ali ja nemam troškova tamo, pa jest nemaš troškova, ali možeš pa duplo više, možeš duplo više da dobiješ sigurno. Mislim, možda i više od tog duplog, a ti si se zadovoljio sa tom glupošću, mislim, glupost. Ne treba to. Još čovjek završio nekakav fakultet, nešto, znači nije budala, znači nešto zna. Eto, sad to, ko se kako pronađe ide. Ali, hteo sam za kraj da ispričam tu priču o talentima. To je priča iz Novog Zaveta i mnogo mi se dopada zato što je prosto vanvremenska. I ona kaže ovako, da je bio neki gazda koji je imao trojicu sluga i onda je rešio da ode negde neko vreme i onda je rekao, eto, slugo, a u stvari sad moram na početku da kažem, talenti ili talenti, oni nazivaju u toj priči, to je kao novac. A u stvari su talenti, mislim, ono, nešto nemate, ali to je to, znači talenat je novac u priči, mora se razumjeti. I šta se dešava? Prvo mi je dao 5 talanata, to je tih, kao, ajde, zamislimo da su dukati, na primjer, 5 dukata, 5 talanata, drugo mi je dao 3, treći mi je dao 1. Ono, prema nekom poverenju ili već hirarhije, kako, nije ni bitno sam. I sada, kad se posle nekog vremena vratio, šta se sad dešava? Dešava se da je on pozvao prvog slugu. Prvi sluga mu je, znači, uz 5, dao 5 još i on ga je nagradio. Drugi sluga mu je uz onih 3 dao još 3, znači imao je 6. A treći sluga, evo kod njega se lome koplja, on je imao 1 i dao je samo taj 1. Zašto? On je taj talenat zakopao u zemlju. Ovi su umnožili, napravili su veće od onoga što su malo imali, a ovaj samo zakopo i rekao je to je to. Ja sam zakopo, vratit ću ti to što si mi dao i to je to. I on je bio kažnjen, ova dvojica su bila nagrađena. Ali nije sad to ni važno. Najvažniji je deo kako priča otprilike završava se, samo da se setim kako tačno... Tačno se kaže, kaže se ovako, ko ima, daće mu se i preteći će mu, ako nema i što ima, uzet će se od njega. E sad, to bi mogli da raspravljamo o, ne znam, pravednosti, bogatstvima, koliko ima, da treba više da da, ne znam, ravnomjera raspravlja i šta znam, ali neću ići tim putem, to mene zanima. Znači, sad se samo fokusiram na talent i neću da tumačim, ne znam, nekakav način, pošto možda ću pogrešno raditi. Ono što je, svi shvatamo iz ove priče jeste da moraš i da je to tvoja neka dužnost da
radiš sa svojim talentima nešto, a ne da ih zakopavaš. Bolje je za tebe na kraju krajeva, da ih razvijaš. Bolje ćeš se osjećaš, bit ćeš ti zadovoljniji, eto to je. Svakako, bolje za tebe, samo idemo na to. Ne da ćeš biti kažnjen, ne znam što. Znači, samo za tebe je bolje da radiš sa time nešto. Jer si dobio na raspolaganje to. Onda uradi nešto s tim kad već to imaš. Toliko za sada i nadam se da vam priča znači. Pozdrav i vidimo sljedećom prilikom.